I pozdrav youtuberi, pozdrav gameri, izvinite zbog malo ranijeg prekida snimka. Nemam pojma šta je to bilo, ali ova epizoda će trajati, ne, 8 minuta, zbog onog što se desilo. Za to vreme, dok je bila pauza, ja sam napravio ovo, kao što vidite. Posadio sam jedno drvo, posadio sam ovo, krušku, kao što vidite. I valjda sam ovo pokazao. Valjda je to bilo. Znači, pored crtice i onda levo, onda imate ovaj klik i onda idete ovde. Evo mi smišno veze. I onda idete ADD i vi sad stavite tu, nazovete ga ovde i idete OK. Neću sad. A sad, kako vi da obrišete, pa idete opet i onda idete opet ovo i onda će vam se pojaviti ovo i vidite, ovde piše on, a vi idete i onda samo pritisnete i to će da bude X i to će vam se izbrišati. Jao, koliko će da traje? Dok se ne završi, ja ću da pauziram. I poz. I nije još došla ova prokleta, kako se zove, nije još prošao i prokleti dan. Vidite ono tamo, kako se zove, skeleton. Ja kako bi imao sad, možda da se pravi puške, ja kako bi ga sad roknuo. Dosta vremena ima da prođe. Mi se vidimo kad bude opet dan. Ja, bez veze. I pozdrav youtuberi, vratili smo se. Kao što vidite, došao je dan. Ovo naše još nije poraslo. Ja sam do tada, dok vi niste vidjeli to, napravio kamerni mač. I malo sam ovo, pravio sam soba za mene. I ovdje je dva prozora gdje sam vam pokazao onog skeletona koji je gorao. I vidite rano ujutru. I mi sada rano ujutru idemo da tražimo ovce. Već se izgubimo, imamo gore mapu. Evo vidite ga onog zomija gore koji je umro sad. Sad ovce. Nema ovce. Ima kao neka poslovica. Jao, creeper. Ima kao neka poslovica, kad tražiš ovce, kad tražiš ovce imaš hranu, a kad tražiš hranu nemaš ovce. Ja kad tražim ili ovce ili hranu, ja nemam ništa. Ajde, kako umri. Umri. Da mi smo bar. Malo evo. Ja ću sada da uredim ovu sobu, pa vidimo se kad je uređena. I evo, kao što vidite, napravili smo ovu sobu, baš sam se namučio. Znači, ostalo mi samo 3 ove. Evo vidite, kao napravio sam terasticu, ali mislio sam da odgradim da mi ne ulaze zombije. I evo vidite, spojio sam ove 2 terase. Sad imam pogled. Sad ne znam kako ovo da spojim, ali nema veze. Čak imam ideju. Nema veze, traćim još zemlje. I ostavio sam bez kamene lopate. I drvene i kamene. Tako, sada stavimo jedno ovako jer kad dođe mrak. Tako, da li nam je? A nije. Da, trebam da stavimo ovo. Mogu da, no ništa ne smeta. Ja počela je noć, kad to zruji. Evo, rana noć. Ne vrana, nego rana. Rana. Evo kao što tako izgleda, ovo izgleda kao normalno
sve u toj Wolfamini. Neću uspjeti, moram normalnim putem. Sad ja nemam krevet. Ne bre, ovu epizodu će ovu noću da provedem sa vama. Tamo je onaj vulkan, malo ti da istraživamo. Tamo, evo, lava, gdje smo se mi u prošloj epizodi popekli. Sad ja nemam bak. Da, sad sam se setio. Vidite ovo. I gledajte sad. Capa, capa, capa. I vidite šta smo dobili. Ja sad od toga ne znam što se pravi. To je činija, ali samo je malo tehnonizovano. Sad ćemo ovdje i sad vidite kako se to našao samo ja. Htio sam da vidim kako je neke mašine se prave. Ja sam pogrešno napisao, ja sam napisao VO i meni izađe, ja to da vidim i to je neka ovako cinica. Ups, evo vidite, kad ja kucam ako VD i izađe mi nešto. A sad kako se pravi ova baterija? Oje, nećemo valjda da skupimo za tu bateriju. Stravciger. Ovaj stravciger je laks. Skupit ćemo za njega. Samo nam treba još metal. Sad kad smo već tu, ne, imamo. Mislila sam pravim polikramp. Sad da nađemo gdje će nam bude rudnik. Tamo moju sobu da bude ili od kuhinje. Sad ne znam. Evo, poslije ću da gradim tu sobu. Mrzim je sad da gradim. I ja mislim da je bilo to za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali. U sljedećoj epizodi mislim da će u sljedećoj epizodi sve bude drugačije. Nadam se da vam se svidjelo ovo sve. Izvinite što je ova epizoda trajala samo 8 minuta. Sad čekajte. Tačno 8 minuta.